Gdje si Nana? Dobro večer. Neka si nama došla. Evo moj ovaj drug Amerikanac sa penzijom američkom. Jedva čeka da te upozna. Nana ti je slao i ljubavnice i poklone. Pa što mi nisi rekao da došao čovjek? Pa ne znali smo još ti doći, da te iznenadimo. Kako je to za jebancija? Nije za jebancija. Evo, upoznajte se. Izvini, gospodine. Evo, upoznajte se. Kad bi znala koliko mi se sviđaš, celu moju penziju od 3000 dolara bi na tebe dao. Eto, vidiš. A ti dobro razmisli. Evo, moja sestra je svedok. Ja sam svedok. Moj brat. Pa nisam ja došla se udajem, jebiga. Pa dobro. Ja, moje da baci mamac, a ti sad razmisli. Izvini, ne mogu se ja udavati. A šta si ti ovo sad meni uradio? Ja dolazim vaka skrnava i vidi kakav sam ja, sad tu nisam u... Šta te briga, aj pusti to. Ja. Viš kako je gospodin? Pa šta se ti ženiš sad tako star? Nisam ja star, tebi se čini, možda to što je slabo svetlo. Ja. Ja sam još držeći za... Viš, piče engleski, već si jes. I čekam da kažeš jes. Ja, jes. Izvini. Sutra ti kupujem prste. Ma izvini, ja za kog se god udam nemam sreći. Pa sad ćeš imati. Sada, ideš kuć, ajde. Ne, da se udajem. Ajde, uđenja. Ja, a stavno mi pričala, jesi ona neka, stavno mi pričala, nađi mi neku, nađi mi neku.